si mala, život je divan, odluke ti donosiš, ali rastemo brzo i rekao sam tako, i pre nego što trepneš odrasli smo. I najmanji izbor tvoj tad vodi te do toga ko si sad. Zato pođimo kroz uspomene i vidimo šta prošlost reći će. Semenje prošlosti brzo će porasti, pogledaj ko si bila ti. Semenje raste svo, pogledaj šta je pokazalo, otkriće ti šta je skrivalo. A onda je to na tebe uticalo, šta da radiš nisi znala ti. Bespomoćna, sa sve više bola, promenila si život svoj. Iako tada to nisi znala, zidovima ogradila si se. Tako postala si ono što si sada, i čini grozno te, dolazi iz prošlosti tvoje. Semenje prošlosti, brzo rastemo mi, neki bol nikad neće nestati. Semenje je poraslo i sve što je moglo je za ovaj praznik učinilo.